Kao i za tebe, na zemlji. Crafted spear. Ali onda nema da nosiš nešto u offhandu. To je obična daska, samo zašiljena. O, i dobro je, možeš jurišati na neprijatelje i ubosti ga, ali onda ima šanse da slamiš koplje, a ovako ako ga bockaš normalno. Zombiza! Ako ga bockaš, onda neće tako, mislim hoće brzo da se slami, ali neće tako brzo. Pardon. Ništa, ovaj, hoćemo da stanemo ovdje onda. Da, da. Al svašta mi je u taj ovim mojim. Ja sam spreman. Patila nam je najbezbednija prostorija, ovaj, to što sam tu zakucao u Franski. Ok, ovaj, ništa je, ovaj, pozim. Vidi, hoćeš koplje? Izašao. Ne, treba ti, hvala. Ja više može. Volim, ovaj, tupa. Ja više volim da... Da, ovaj, krskam lobanje i kosti. Da. Čujemo se. Hoćemo. Ćao. Ćao, ćao. Uživajte. Srećna nedelja.